цветни вртлог. Имам най-болю сестру. Боје се припази, Айси. Добра фора. О, стварно? Можда ће вам ово бити смешно. Хеј, отишле сте у погрешном правцу. Остала си без појачања, рекла бих. Време је да покупите крпице и иселите се. И онако ми је ово место досадило. А нама сте ви досадиле. У реду, касније. Kao prvo, hajde da im ostavimo nešto po čemu će nas pamtiti. Vortex Cloud! Lejla, ovo je bilo neverovatno. U pravom trenutku. Uspele smo! Devojke, spasli ste Limfea College. Naslut života u skamenjenom stanju. Svi smo zaslužni za pobedu. Zajedno smo se borili i zajedno pobedili. Nemaš pojma koliko sam ponosna na tebe. Nisam više samo tvoja mala sestrica, jel da? Upravo tako. Ti si jedna neverovatno hrabra, Vila. Misliš da bismo mogle ovo da ponovimo? Samo bez ovog okamenjavanja, naravno. Računam na to. Gde li Defna? Ovo je njen čas. Jedino o čemu mogu da mislim od kada smo napustile koleđ je da... Ako sve radimo zajedno, nijedan cilj nije nedostižan. Da, i to. Ali još važnije je... Da? Da čak i borba može biti inspirativna. Winx, predstavljam vam moju novu kolekciju šešira. Leteći šeširi. Ne mogu da vidim. Znam, zar nisu predivni? Rekla bih da niste spremne za tako napredan dizajn. Možda mi nismo, ali ti sasvim sigurno jesi. Hvataj! Šta se to ovde dešava? Gde je profesorka Defna? Evo me. Izvinite što kasnim, ali zato imam odlične vesti. Pa hajde reci, mi čekamo. Dobila sam specijalan poziv da zajedno sa razredom posetim Zlatni auditorijum. Najbolji muzički koleđ u čitavoj magičnoj dimenziji. I mi ćemo ići. Naravno, biće to sjajna prilika da bolje proučimo predmet našeg istraživanja. Ne mogu da verujem. Ovo je ubedljivo najbolja vest ikada. Hej, Riven, ja sam Juza. Zdravo, šta ima? Svi smo pozvani da posetimo Zlatni auditorijum. Krećemo sutra. A tako dakle? Super, super. Da, Riven, to je ono mesto o kojem ti stalno pričam. Sećaš se? Trenutno sam fokusiran samo na trening. Hteo bih da napredujem i postanem lider u Red Fontaine-u. U redu, želim ti sreću, ćao. Iskreno, ne razumem zašto se i dalje trudim. Tehna, šta ti misliš o tome? O, to je veoma zanimljivo. Hvala za tako dragocen komentar. I ne brini za mene, ja ću biti tu negde, sama. Da li bi mogla da prestaneš sa svirkom? Jel ti to mene zezaš? Mjuza, šta ti nije jasno? Pokušavam da rešim komplikovan algoritam. Pa, ni ja nisam fan tvoje algotonije. Zašto ne prestaneš to da radiš sada? Zato što algoritam ne pravi nikakvu buku. A moja muzika je bučna, to si htela da kažeš. Želim da svaki dan sama sedim u prvom redu na muzinoj solo turneji. Ja ne mogu da verujem šta govoriš o mojoj muzici. Muzika je za mene sve. Devojke, šta se ovde dešava? Ja učim za ispit iz tehnomagije. Ona svakodnevno vrši art torturu nada mnom. Jedina tortura je tvoja nesposobnost da se opustiš. Nikada vas nisam čula da se ovako svađate.